Povodom smrti pevača Marinka Rokvića, koji je preminuo danas u Beogradu u 68. godini, oglasili su se njegove kolege koji se sa bolom opraštaju. Dok je Marinko ležao u bolnici, Vesna Zmijanac ga je često zvala i nudila pomoć, te se nadala da će ozdraviti i da će ponovo zapevati zajedno. Međutim, do toga nije došlo. Duša me boli, očajna sam, ne mogu ni da govorim, kratko je rekla Vesna Zmijanac.